dolazi policajac ispred kuće. I ispred moje kuće, sad bio je tu u prolazu i tada me pita nešto za kvad. I moja majka kad vidio, on došao, sad stao, svirnuo, stao na kapiju i sve. Moja mama vidjela policija, ona se usrala. Ona mislila, ko zna šta je bilo. Pita on, kao je tu Stefan, kao ovo. Moja mama, ne, nije tu, nije kući. A ja tad stvarno nisam bio kući, pa sam došao kasnije opet. I onda došao on opet da mu pokažem kvad, jer došli su da vidi samo, da vidi kvad i da vidi šta da uzme. Pošto znam ga od ranije, tu po selu sam ga i viđao i njegovog sina sam provozao na kvadu. I onda je kako se zove, njegov sin, baš mu se svidio 625, ja sam u tom trenutku vozio 625, svidio mu se opasno i njegov sin, brate, znaš, koji kvad, ali, znaš, ne ispod 625. Tako da, kupio je istog bukvalno, kupio Overlanda 625, čak ja mislim da je ista boja. Jebe kevu, vidio sam ga juče ili prekjuče u gradu, kvad izgleda nerealno lepo, znači novije, izgleda brutalno. Tako da, moje mišljenje, 625, brate, je savršen pogodak, snaga za 625 je taman za početnika, ali pametnog početnika. Onaj koji je lud, on će da se polomi sa X4. Ali mislim da 625, brate, savršen. Pogotovo što imaš servis ovlašćen u Beogradu, gde ljudi koji servisiraju te mašine su išli na obuku u Kini, učili od njihovih majstora kako se servisiraju CF Moto kvadovi, to sam sad saznao dok sam bio u Kini i sve. Tako da, ja bih najpre, brate, otišao sa CF-om, zato što su mi kod nas na tržištu, što možda ga registruješ, možda ga voziš da hoćeš, imaš, brate, servis, imaš garanciju, imaš podršku kod nas, sve ti je kod nas. Ja sad ne znam gde bi ti, brate, sa ovog Lončina i X-Wolfa, brate, gde bi ga ti servisirao, najiskrenije, to ne znam. Ali nisam taj tip koji će sad te navlači, ja jesam brand ambasador CF-a i naravno da ću uvijek da kažem CF, zato što što sam brand ambasador, što kući imam 3 CF kvada. Imam 2 X10 i imam 625 Overlanda. Ali postoji razlog zašto ih imam. Postoji razlog zašto verujem baš njima i to je to, brate. Tako da, moja preporuka je iskreno 625.